Melis Jusić i Mija Smiljanić na sceni. Melis nam dolazi iz Ljubljana, ima 23 godine, ima i drugaricu koja navija, zdravo. Tebi koja si otišla prva pesma. Tebi koja si otišla bez moje volje. Tebi kojoj žele sve. Jednu sliku, čašu vina, ostavi mi u spomenu, da ne ljubim drugu ženu. Ostavi mi u spomenu, da ne ljubim drugu ženu. Dobro, prošli put tri glasa. Kroz baraž, na mala vrata, Saša mu dao priliku i za ovaj krug ovde. Pišem srcem, a ne rukom, jednu pesmu sa porukom. Ostavi mi kraj kamina, jednu sliku, čašu vina. Ostavi mi njegova prva pesma iz Ljubljane, odlazimo za Beograd. Dolazi nam Mija Smiljanić, koja ima 19 godina. Ima i baku, ima i sestru, ima i dečka, ima i ujaka, ima i lutku. I tate zove Zlato, dobro. Kopriva, prva pesma Aldino, koju je pripremila, je li tako? Sa Svetlanom, pet glasova je Mija imala. Mija je inače dete Granda, možemo da kažemo, slobodno. Da. Bukvalno je, što se kaže, muzički stasavala kao još devojčica krenula. Da je čujemo. I zbog srca raste kopriva, koja te je davno opekla. Kad si moju ljubav brala, ti si meni vjerovala. Da ja nisam tugom otrova. Kad si moju ljubav brala, ti si meni vjerovala. Da ja nisam tugom otrova. Dobro, dva glasa, čuli smo Miju, a sada se prebacujemo, za trenutak se menja, ovde u kadru ste videli pratnja, jedna pa druga, ponovo je to drugarica Melisova, Majko Darko Lazić, druga pesma. Opet sam sinoć sanjao tebe, majko, opet sam sinoć kao dete plako. Sine njoj, ne idi ženi toj, još
pamtim reči što si govorila. Ne idi sine njoj, ona je neverna, da sam te barem poslušao ja. Stigla me je majko, svaka suza tvoja. Ona više nije, nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema letnja, jer ona je majko kraj drugog čoveka. Da, malo prokliza neki put i glas. Teško neki put iskup pravisac. Ma kako ne? Pa znam ja kad ja pevam operu, koliko puta. Stigla me je majko, svaka suza tvoja. Ona više nije, nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema leka, jer ona je majko kraj drugog čoveka. Dobro, hvala Melise, nema za sada glasova. Ponovo dolazi ovde udarnička brigada Smiljanića. Interventni vod, muzički baka na čelu. Tu je sestra, tu je dečko, tu je glasno, glasnije, osmi putnik. I sećate kad smo to igrali nekada? Kako da ne? Jo, kad se samo setim, vi igrate, ja igram. Jo, osmi putnik. Ja imam uši od betona, dušu čopora. Hektolitar rock'n'rolla ispod jemena. Nešto fali u mojoj glavi, budi uvjećen. Al' ako ti na mojoj strani, nikad nećeš biti povjećen. I samo glasno, glasnije, ja ne znam drugačije. Ti ćeš moći da mi vjeruješ, jer ti moraš da se rolaš i da luduješ. Nešto fali u mojoj glavi, budi uvjećen. Al ako ti u mojoj strani, nikad nećeš biti povjećen. I zato glasno, glasnije. Da vidimo, tri, da vidimo ovde, tri, hvala, jedan, hvala, tri, dva, da četiri, tri, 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 tri. Da glasam ima, da li da se okrenem, moram, tri, tri. E sad, ako je tri, tri, da im olakšamo sale, da kažemo da niko neće ispasti sa tri, tri. Nema veze, niko neće ispasti sa tri, tri. Ja ću vam reći, bit će vam pružena šansa u baražu. Pevali su Melis Jusić, Ljubljana, Slovenija. Dobroveče, dobrodošao u ovaj naš četvrti krug. I isto dobroveče želimo i mi Smiljanić iz Beograda, koja je osvojila isti broj glasova. Ali odlična ti je ova druga pesma. Mislim da će to za baraž biti dobra stvar. Da čujemo sad malo žiri. Recimo ja. Može, Viki, izvoli. E, hvala ti, Sanja. Generacija moja. E, tvoja želim. Tvoja, jesam generacija, Sanja, hvala ti, divna. Tri, tri, ovo nije realno. Pa nije. Ovo uopšte ne, nema poentu i nije normalno. Uz dužno poštovanje... Svačije autonomije, jel? Melise, ja sam ti dala glas jer sam mislila ti niko neće dati glas. Ovo zaista nije bilo dobro. Ako me pitaš šta, mnogo toga. Bolje da ne ređem jer spisak je jako dugačak.
To što si ti proklizuo, to neće ni da... Čekaj, malo šta nije realno. Šta nije realno, kandidatkinja broj 2 je mnogo bolja od kandidata broj 1. To, to kaže. Znači, dobro. Ako je on dobio 3, slažem se, ne treba da ispadne, treba da ide u baraž, 3 glasa je okej, okay, to je normalno, ali mislim da je Mija trebala da dobije, po meni možda i, ali aj 5, aj da kažemo 5. E pa sad... Pa što ne bi i šestica? Tako. I lepa je, i slatka je, i lepo je donela, i sve što, zašto ne bi šestica? Ali pet je skroz okej. Okay. Prva pesma je bila fenomenalna kod Mije. Druga, mogli bismo da polemišemo o njoj, ali dobro, ajde da to pripišemo pogrešan izbor. Ovaj, ali velika razlika i ovo da bude 3-3 uopšte nije realno. Tako da bolje da dalje ne komentarišem. Bolje, Vala. Tačno. Dobro, Đole. Ni to nisi dobro rekla. Kandidat... Zašto nisam dobro rekla? Nisi, preći ću kad bude došao jedan... Čekaj. Kandidat broj 1 i kandidat broj 2 zajednička opaska, isto kao i za prethodna dva kandidata. Ne smete da dozvolite da vas pobedi umor, da vas pobedi čekanje. To ne smete da dozvolite. Tebe je pobedilo u totalu. I to se vidi. Borio si se kao lav, nema. Nije te bilo. Vrlo prosto i jednostavno. Kandidatkinja broj 2, pozdravit ćeš mi prvo Surčin, A drugo, mislim da, Ceco, oprosti, ali ovo ću tebi da prepišem. Šta? Matrica druge pesme. Što me nisi zvala? Što me nisi zvala da ti dam pravu matricu koja bi je pumpala onako kako treba nju kao pevača? Jer je ona odličan pevač, ona je čist pevač. Ma, okej, matrica. Ne, nije okej, matrica. I nemojte na rock'n'roll pesmama staviti, ma ne, kao okej. Nije okej. Nije okej, jer ima matricu koja je bubanj, bas, gitara, klavijatura. I tu je problem što ti zvučiš kao da si negde ostavljena sama na ledini, a pljusak ubija sa svih strana. Ti si odlično otpevala, metrički pokriveno sve. Sve kako treba, ali nisi imala taj support u matrici. Mislim da je razlika u pevačkom smislu tolika da si morala barem 4 glasa da imaš. Po meni. Eto, dobro, toliko. Mili. Dao bi ti matricu, žena. Dobro. Meni su bili odlični. Pa što ne zglasu? Dobro. Ali nema glasova. Pa ne znam, kandidat broj 1 nije ga služio glas, previše grešaka, pucao mu je vokal u nekim trenucima. Kandidatkinja broj 2, eto, možda je mogla da ima neku laganu prednost, ali nekako sve. Mija, kao da si se takmičila u nekim zvezdicama, u nekoj kategoriji gde su nekad... deca, jel me razumeš? Tako je to izvučalo i izgledalo. Razumem da imaš 19 godina, ali ne zaboravimo da su neki sa 17 i pobeđivali. Da. Boske? Pa kandidat broj 1 uglavnom je rečeno. Ja ne znam ovakav program izabrati za tebe. Ja samo pitan zašto. Toliko ukrasa i u jednoj i drugoj, do duše sličnih. Ali to ni slučajno za tebe nije od pucanja glasa do tako dalje, da sad ne nerviram. U krajnjem slučaju mislim da je bilo dovoljno šestica. A što se tiče druge kandidatkinje, vidi dušo moja, to se odnosi na sve mentore. Prva pjesma od gospodina Aldina, to su... Ja sam se čudio odakle ovakva genijalna pjesma da se napravi. To je u stvari uzeto od takozvanih duhovnih pjesama Bošnjaka, to su Ilahije i Kaside. I ako se ne približi tome kako je on pjevao, hinski, tako se te pjesme pjevaju, ovo zvuči, što je Marija rekla, kao zvjezdice Granda. To ništa u toj pjesmi nema na ovakav način. Nisi ti to kriva. Nije kriva možda ni mentorka. Zato što i ona ne zna genezu nečega zašto nešto tako zvuči. Nije strašno ne znati. Strašno je ako neš da saslušaš šta je. Ne znaš ni ti moju genezu koja će te snađe posle ovoga. Pa ćeš da vidiš genetičan. Ti si odlično uradila. Nego te nije razumela koji ni mene mage na vazduhu nije razumio. Ja mu kažem uzmaj vazduh. On joj. E, znači, druga pjesma, prosto bila je razdragana, ali ič ništa nisam razumio šta si pjevala. Pa kad ne znaš rock'n'roll? Pa ne znam, eto. Ali trebaš da se trudiš da mi približiš da zavolim rock'n'roll.
Jer ja kad sam svirao rock and roll, vi ste prpali po pepelu. Ali nema veze, ne? O tome ću pisati u svojim memoarima. Čuveni gitarista Dragan Stojković Bosanac. Bubnjar. Brutalni, ja sam, heavy metal, ja sam imao prvi Honor klavijaturu. Daj, bre, i svirao vas sam na njoj. Kad si ti prpao po pepelu, jer si mlađi od mene. Po pepelu svirao. Mlađi, ali ne toliko mlađi, verujem. Onda si, to što onda, ja delujem kao da si mi teča, si, to je druga stvar. Onda si vjerovatno radio na zemunskoj pijaci nešto. Što se tiče, znači, oba kandidata, mislim da je ovo realno, realno. Nije realno. Realno i mislim da je čak... Pa sve je rečeno, ja mislim da će Ana mene udopuniti, jer ona ima još nešto da kaže. Izvoli, Ana. Dobro, čekaj, samo za razliku od Milija, tebe i Marije, koje niste dali ni jedan glas, Ana je dala oba glasa. Ali je pod pritiskom. Čekaj, ne, a kakvi pritiskom? Nije pod pritiskom, mojim. Nego prosto tvojim, da. Prvo, Ana ne voli da se pritiska. Ja sam dobar čovjek, pa sam utic, ona je inače ne bi. Ana je jedna potpuno nezavisna gospođa. Nepritisljiva. Da. Lepa, zaboraviš da kažeš lepa. Lepa, tako lepa je. Ana, lepa. Nepritisljiva, što kaže. Nepritisljiva, ovaj, tako je. Ajde. Melise, ja sam dala treći glas zapravo tebi. Zahvaljujući? Zahvaljujući Bosancu, i kaže on, daj ti da ja se ne miješam. Da ne kvari, neću da ne kvarim, nisam glasao ni za koga. Baš super. sve ti je manje više rečeno. Ti... Si ranije nešto to mnogo bolje radio. Prosto se osjeća jedan zamor materijala kod tebe. Nešto si mi bio bezvoljan. Nisam osjetila taj borilački duh. Nisi se trudio da dopreš do nas. Samo si čekao da to prođe, da to skineš s vrata kao obavezu. A čim se tako doživljava ovaj trenutak, onda glasova nema, mili. Borba u svakom momentu i u svakom segmentu, u svakom krugu, borba. Kao i u životu u ostalom. Eto, je li tako? Divno govoriš, divno. Što se Mija tebe tiče, tebi sam baš dala glas, jer se ti meni dopadaš kao kandidat, kao kandidatkinja. Znaš to? Pa da, naravno da znaš. Jeste ovo što kaže za Aldinovu pesmu i... Mnogo si mi bolje zvučala u Osmom putniku, zbog toga sam ti dala glas. I ale... prosto, eto, navijam za tebe. Dopadaš mi se super, kao majke. Zvezdica, zvezde grande. I ti si meni super. Dobro, Snežana, čekaj, Bosanac. Čuvam Melise, se Snežanu. Upravo si čuo ono o čemu pričamo ti i ja stalno, a pogotovo na poslednjoj probi. Ti ako nemaš volju za bilo čim i bilo šta da radiš, onda treba da razmisliš da li treba to da radiš. Došao si prilično bez volje, prilično umoran. Oni su i u postu i imaju i taj problem. Da, jest. I imaju i taj problem. Malo iznemoglosti. On se iselio. Aj sada ne pričamo razloge zbog kojih je Melis umoran. To stoji. Ali ovo što si večeras pevao, toga nije bilo na probi ni danas ni uče. Zato mi je žao što si ovako smandrljao, pogotovo drugu pesmu i taj kraj druge pesme, kraj drugog čoveka i tako dalje. Znači, ti si pevač koji može, koji ima lepu boju glasa, koji i tekako zna da peva, pa te ja ljubazno molim da ti sada lepo u ovoj, u baražu, tu pesmu od Darka Lazića otpevaš onako kako si je pevao na probi. To će biti sasvim dovoljno da Saša razmisli ili da te odmah pusti da ideš dalje. Znači, molim te, skoncentriši se, daj sve od sebe. Uglavnom su sve rekli, slažem se sa svim ovim što su kolege kazale, osim sa jednim da je sad trebalo da bude velika razlika u glasovima. Ja, moj moto životni... A ko je to rekao? Violeta. Ja sam rekla. Moj životni moto nije da se bunim što drugi ima, nego što ja nemam. Znači, ja insistiram da ti daš sve od sebe. Ne bunim se ja što on ima tri, nego što ona nema pet. Ne može da ima, jer nije zaslužila. I ti to odlično znaš i ne znam zašto insistiraš i devojku dovodiš. Ne, stvarno ne mislim da ona nije komentarišeš kao broj kandidata. Ne, ja Viki komentarišem. Ja mislim da je ona zaslužila više glasova. To je moje mišljenje. Jer ja komentarišem tvog.
imam pravo na to. Ne može. Imam pravo. Da, ali ima pravo da mi komentariše kandidat. A ima pravo da odgovori Viki. Imam. Ali ja nisam rekla zašto je on dobio tri. On, i naglasila sam da je on trebao da dobio tri, ali Violeta, mislim da je ona trebala da ima više. Ajde da ne polemišemo dalje oko toga. Pa to je moje mišljenje, ne možete da mi zamerite. Ovo su dva posljedna kandidata koje idu u baraž, umorni su i oni, i mi, i svi mi ovde. Dobro. Znači, dajte sve od sebe i srećno. Ceca. Pa ja mislim da je Mija trebala da dobije više glasova. Sad neću da polemišem da li je to 4, 5, 6, ajde, ne mora 6. Nije mi bila energična u prvoj pesmi, ali mislim da je drugu jako lepo donela. Ona je dete koja se... Nema energičnosti u prvoj pesmi. Ona je bila preenergična. Dobro, Bosanac. Bosanac. Sad peva lepota drugu. Lepota je u oku posmatrača crni Bosanac. Crni. Hoću da kažem, ali mislim da si trebala da dobiješ više glasova, zato što si bila i slatka i lepršava i potrudila si se. U svakom slučaju mislim da i on trebao da dobije više glasova, ne samo ti. Mislim da ste oštećeni oboje, ali uz vas sam i srećno u baraž. Samo da kažem, pošto je ovo poslednji par. Osam kandidata je, izvinjavam se Bosanac, osam kandidata je prošlo. Osam kandidata idu u baraž. Od ovih osam kandidata mogu da prođu tri. Troje. Samo troje? Tako je. Da. Troje. Prema tome, ovo je jedan težak baraž zato što... Odlično, ajde da se više raščisti ovo malo. Da, da. Naravno, naravno. Prema tome mora da smanjujemo, da idemo prema kraju ovog takmičenja i to je to. Šta kažeš, koliko ispada... Pa samo nam tri treba, bolje tako da pamtimo, da. Petoro ispadaju, koliko ispadaju. Koliko ostaje? A čutiš lepo ti ja. Jel bi ovaj mogao baraž da se odigra mimo članova žirija? Brzo ćete se vratiti na ovu istu scenu, nemate mnogo vremena da se rehabilitujete, iskoristite svojih par minuta, mi idemo na baraž.